Pošto je u modi prekonoćno postavljanje stranačkih aparačika koji su spremni lako da kleknu na najviše funkcije u ovoj državi, ja mislim da smo ovde danas čuli nekoliko kandidatura za još neka upražnjena mesta, a od nečega malopre što je najpametnije, najelokventnije i tako dalje među vama, mislim da je ovo bila kandidatura za šefa vojne službe, tajne naravno, obe, istovremeno, ili za šefa one kancelarije za odnose sa Kinom, Rusijom, Južnom Afrikom, Brazilom i beše još neka zemlja, ne mogu se setim koja. BRICS sa BRICS-om. Vrlo je interesantno da predsednica sa dubokim razumevanjem sluša ovu reviju uvreda najgore vrste, ali dobro, i to isto govori o tome kako se postaje, kako se dolazi na neka mesta i koju žrtvu mora da da svako da bi imao neko posebno mesto u ovakvoj vlasti. Ja znam da je srpska istorija puna i dobrih i pre svega dobrih rešenja, da smo mi narod koji uvek znao da se postavi na valjan način, da je znao da izabere dobro, a ne zlo, normalne i zdrave ljude, a ne idiote i budale. Ja sam siguran da će uskoro to vreme da se vrati. A ko se prepoznaje u ovome što ja govorim i ko dobro čuje, pa se zbog toga prepoznaje, ja mu preporučujem da malo čita srpsku istoriju, mnogo toga može da nauči, ako već nije naučio iz prava, ekonomije ili ne znam čega, malo iz istorije. To je odlično štivo i ja vam želim svima da se dobro upoznate sa srpskom istorijom.